Jedna sestra, kaže, imala viđenje u sred dana i vidjela Gospoda Isusa Hrista, a bili su prisutni ljudi, niko nije vidio osim nje. I ona kaže, joj moj Isuse, nisam znala da si tako lep. Isus je lep. Slava njemu. A znate što je najlepši? Zato što je umro za nas, što nas je spasio, što nas je otkupio, što je platio ogromnu cenu za naše spasenje. Slava njemu. Znači, trebamo biti zahvalni Bogu. Kao što kaže 103. psalam, kaže, blagosiljaj mi dušo Gospoda i ne zaboravljaj ni jednoga dobra koji ti je učinio. On ti prašta sve grehe tvoje, isceljuje sve bolesti tvoje, izbavlja od groba život tvoj, venčava te slavom i čašću. Aleluja. Kaže, ispunja dobrim želje srca tvojega. Mi zamislimo nešto i kažemo, jao i što bi ja volio da ima Mercedes C klase. A Gospod kaže, dobit ćeš A klase. Gospod ti da ono što tražiš, samo ako konkretno tražiš. Ako kažeš, Gospode, kaže, Bogu nisu mili bezumnici. Ako želiš nešto, ti ćeš dobiti. Ja sam pričao Jonkiću, kad je tražio stolicu, radni stol i bicikl. I 6 mjeseci molio, Gospode, daj mi. Prošlo jedno se molio i čekaš. Sad moliš pa čekaš, nema ti stalno da opominješ Bog. Pa Bog pamti. Njegovi kompjuteri su bolje nego naši. On pamti šta je bilo pre 1.000.000 godina. I onda moj Bog rekao, kaže, posle 6 mjeseci on gleda, Gospode, prošlo 6 mjeseci, nisi mi dao, a tvoja reč kaže, ako što ište mu uveri da ćeš nam dati. I kaže, Gospod ga pita, jesi ti rekao, ali nisi rekao kakvu stolicu hoćeš, kakav sto hoćeš, kakvu biciklu hoćeš. I on, kaže, se počešao malo po glavi. O, Gospode, hoću, kaže, američku biciklu. To su jaki bicikle. Kaže, hoću 100 radi, kaže, od mahagoni, najbolje drvo. I hoću fotelju da mogu, kaže, dobro da se zavalim, da uživam, kaže, aleluja. I zamislite, posle nekoliko dana, posle njegove molitve, kaže, nemojte obraćati pažnju, slušajte, kaže, posle nekoliko dana zove njega jedan misionar američki. Zamislite, misionar odi u Vranju i sad vi ste se molili Bogu i on kaže, čo, dođi kod mene, imam nešto da ti pokažem. I on dođe i gleda, kad još unutra on vidi sto od mahagoni, vidi stolicu, fotelju, vidi u ćošku biciklu američku. I on kaže, ja želim ovo da dam tebi, ja sam završio misiju, evo ti, kaže, ovo sve. Hvala ti, Gospode, osmišio si me, aleluja. Znači, kada je konkretno tražio od Boga, Bog mu je dao. Kao ona devojka kad je tražila momka, isto kod Jonkićo. I kaže, onda je rošla i kaže, brate, ja ne mogu da se udam, stara devojka. Kaže, ne mogu da se udam, pa kaže, pa šta, kakvog momka hoćeš? Pa kaže, eto, htela bi momka sa takvim karakterom. Kaže, uzmi olovku i piši. Hoću momka sa kovrđavom kosom, plave oči, krupan, razvijen, mršav, kakav god hoćeš. Ona napisala i Jonkićo kaže, uzmi to, stavi na frižider, tamo zalepi, kaže, ovako, i svako jutro kad ustaneš ti kaže, hvala ti, Gospodu, za ovakvog muža. I posle mjesec dana ona radila u školi. I bila vaspitačica i zamislite, dođe jedan vaspitač i zaposli su isto u školi i ona pogleda i kaže, o Bože, da je moguće, čovjek sa frižidera stoji predavno. Aleluja! Bog je dao muža kako je tražila. Amen? Jeste doživjeli to? Ja sam doživio 1.000.000 puta da tražim nešto od Boga i Bog mi da. Još, kaže, nema misli, kaže, u srcu mojem, a ti znaš misli moje. Haleluja. Amen. Znači, konkretno se moliti. Znači, omogućeno je spasenje. Drugo, spasenje je besplatno. Nas ništa ne košta, ali njega je koštalo sve. Drugo, sedma tačka je dovoljno. Znači, Hristovo spasenje je bilo dovoljno i njegova žrtva je prihvaćena od Boga. Znak ili dokaz da je Bog vaskrsao iz Krista iz mrtvih jeste da je primio njegovu žrtvu.
Jer da nije prihvatio žrtvu, ne bi ga vaskrsao. Ali Bog je prihvatio žrtvu i sa time je dokazao da je Isus Hrist prava žrtva. Da je savršena žrtva. Jer Gospod je izgovorio na krstu 7 rečenica, jedna od njih je bila svršeno je. Amen. Svršeno je. Završen je posao. Ja sam to rekao u Požarevcu, jedan mali Danilo kaže, rekao tati, on mu pastor, tata, kaže, tata, brat Slobodan je rekao da Isus završio posao i seo je. Pa ja kad završim posao, ja sednem. Amin. Šta ću mislite da radi kad sam završio posao? Tako i Gospod završio. Nije on uradio pola posla, on je uradio kompletan posao. Slava njemu. Amin. Aleluja. Drugo, momentalno isceljenje. Znači, ovi ljudi su samo pogledali na zmiju i bili su isceljeni. Oni su bili ujedeni od zmije, ali pogledali su na drugi tip zmije i bili su isceljeni. Znači, đavo je ubrizgo greh, ali Isus je iščupao greh. Aleluja. Amen. Došao je Gospod i izvadio greh iz čoveka. I uzeo mu ključeve od pakla i od smrti. Došao je dole i kaže, daj ključeve. A evo vamo to što si uzeo na prevar. Amen. Aleluja. Naš Gospod je junak. I na kraju jedan lek za sve. Sad imamo 20 minuta da makar proučimo 2 tačke. Znači, sad ću ići po redosledu. Jer ovo je stvarno učenje. I ja želim da se mi naučimo večeras. Ko želi da se uči? Ja propovedam evanđelje aktivno, najmanje, da kažem, 20 godina. 20 godina propovedam, držao sam kućne grupe, bio sam zamjenik pastora, propovedao sam u crkvi u australijskoj, na engleskom, sam propovedao i uveče i ujutru. Bio sam pastor jedne crkve, znači ovdje sam već koliko godina pastor i sada još i neke druge crkve su došle pod vodstvo, zato što je Bog mene vodio progresivno. Kaže, ko je veran u malo, on će biti veran u mnogo. Bog ne može da ti da sada mnogo, zato što ne može da nosiš to što imaš, što sada imaš. Neka sestra se molila Bogu i kaže, Bože, ti si meni dao najgori krst. A Gospod Isus kaže, pokaže jednu viziju i ona vidi krstove, vidi 10 krstova. I kaže, bira jedan od ovih krstova, ako ti tvoj težak, kaže, izaberi sad. I ona kaže, ovaj je prevelik, ovaj je premali, ovaj je predebeli, ovaj je preusak. Kaže, hoće ovaj krst. A Gospod kaže, taj sam ti dao. Amen. Božja reč kaže, neće dozvoliti da se iskušate više nego što možete podneti, nego će učiniti s iskušenjem i kraj da možete da podnesete. Amen. Slava Bogu. Ova zmija od mjedi je tipologija Hrista. I za ovo imamo autoritet pisma, znači Svetog pisma, gdje sam čitao Jovanu 3:14, kaže, i kao što Mojsije podiže zmiju u pustini, tako treba Sin čoveči da se podigne, da ni jedan koji veruje u njega ne pogine. Da ni jedan koji veruje u Isusa Hrista ne pogine. Šta znači poginuti? Ne misli se, ne daj Bože, izađeš na ulicu i drvnete auto i poginu si. Nije to. Nego brat je govorio o drugoj smrti. Biblija govori o prvoj smrti, a govori o drugoj smrti. I gdje god Biblija govori o drugoj smrti, ona govori o večnom odvojenju od Boga. Ja ne želim da budem večno odvojen od Boga. Ja želim da budem sa Bogom. Ja želim da budem sa Hristom. Ja želim da pijem vino najmanje staro 2 milenijuma. Ja želim da sedim u Novom Jerusalimu, da dobijem ime koji niko ne zna osim mene. I kaže, daću mu kamen bel i na kamenu ću mu dati novo ime napisano. I kad ja sednem tamo u fotelju kojem je Gospod spremio, ja ću da pogledam i neću se zvati možda Slobodan, zvaću se Serafim, možda. Ne znam. Pa Herubim nešto mi se i ne sviđa baš, pošto je đavo bio Herubim, ne volim, mislim volim Serafim. A ne kažem si, ima Herubima dobrih, ima dobrih anđela, ima i zlih pavih anđela. To je teologija ili anđeoloči ili nauko o anđelima. Nećemo ulaziti u to večeras jer to nije tema. Znači ima i ta tema, uči se u teologiju. Kaže reč Božja dalje, kaže, zapazimo kako oslikava za nas spasenje, isceljenje, oslobođenje koje mi imamo u Hristu Gospodu našemu.
Kaže ovako, znači zapazimo da oslikava spasenje, isceljenje i oslobođenje. U Isaiji 53. glava, 1. stih do 5. možete čitati onih 4 kući, a ja ću da vam citiram večeras 1. stih. Isaija 53. glava kaže ovako: ali on bi ranjen za naša bezakonja, tako piše, ali on bi ranjen za naša bezakonja, kar beše na njemu našega mira radi i ranom njegovom mi se iscelili. Možda nisam baš dobro citao, ajde pročitamo 53. glava. Ne mogu baš da citiram ponekada, premda taj citat mi je jako poznat i često ga citiram, ali čitat ćemo. Evo, našao sam brzo, kaže ovako, 3. stih, 4. kaže, 5. stih, ali on bi ranjen za naše prestupe. Prestupi su gresi naši lični. Kaže, izbijen za naša bezakonja, to su otački nasledni gresi. Ako je baka grešila ili deka, znači mi nekada nosimo te grehe sve dok ne primimo Krista. Kad primimo Krista, onda se to preseče i više nema vlast nad nama. Amen. Kaže lepo, kaže, ranjen za naše prestupe, izbijen za naša bezakonja, kar beše na njemu našega mira radi. I ranom njegovom mi se isceli smo. Ne kaže iscelit ćemo se, nego govori u prošlom vremenu, što znači da smo ja i ti već izlečeni. Samo trebamo da prihvatimo. Ovo se naziva pomirenje ili atonomen. I u tom pomirenju koje je Gospod učinio, ovaj mali jedan što je citirao ovdje lepotan, kaže da je Gospod postao most između neba i zemlje, to je istina. Amin. Znači, on je obezbedio spasenje, isceljenje i oproštenje greha. Znači, on je postao most između Boga i čoveka. Pomirio je čoveka sa Bogom, a nije pomirio Boga sa čovekom. Bog se nikad nije ni posvađao sa čovekom. Čovjek se posvađao sa Bogom, jer čovjek je postao neposlušan Bogu. Bog je rekao, jedi sa svakog drveta, a sa ovog drveta nemoj da jedeš, Alija, jer u koji dan ukusiš umrećeš. Alija kaže, da probam ja. A Energa mu kaže, pa probaj pa da vidimo. Samo se mu zaprime. Ali nisu vidjeli odmah šta, znači ne vidiš posljedice tvog greha. Ajde uzmemo još jedan posljedicu. Naprimjer, sada oženjen si. I đavo ti pokaže jednu drugu ženu i kaže, vidiš što je lepa, lepša od tvoje žene i ti zagrizeš jabuka. Ti kažeš, ne hvala, ja imam moju ženu i moja žena je meni dovoljna. Amen. I onda si pobedio đavola. Kažeš, idi od mene Sotomo. Amen. Ja imam moju, kaže Alija, Nergu. Aleluja. A Stole kaže, ja imam moju, neću. Izvini, sestro, malo ti nezgodno ime, ali ne smiju. Znači, i odmah si pobedio đavola. Tako i Gospod pobedio. Kaže, idi od mene Sotomo, pisano ne živi čovjek o samom hlebu, nego svakoj reči koji zašto iz usta. A on kaže, ako si Boži kaži da hlebi postanu kamenje hlebu. I on je mogao. Isus je mogao da kaže, postani kamen hleba i to bi postalo. Što? Pa Isus rekao da postane vino od vode. I je postalo. I kum kaže, vidi, kaže, ovoga čoveka. Svi iznose loše vino kad se napiju, kaže, a on čuo do sada ovako lepo vino. A Gospod ne da je pretvorio vino, nego ga pretvorio, kako bi mogo da kažem, najbolje ono što farba usta, kako se zvaše ono lepo vino? Kao med. Tako da je bilo ukusno. A zamislite to dakle pretvorio vino i 6 prljavih sudova. Ljudi pravi ruke tu. Zamislite. I oni kaže, mi smo, daj bre da pijemo. Bio Srbin, nije bio. Kaže, daj bre da pijemo. Možda je bio naš brat Romi. Daj bre da pijemo. On kaže, čekaj malo, da pitamo Isusa. A Marija kaže, što god vam on kaže, to slušajte. Mene ne gledajte, pitajte njega. I Gospod Isus kaže, šta je meni do tebe, ženo? Marija kaže, pa dobro, kaže njim, ok, idite, kaže, zavatite sad. Već je učinjeno. I oni zahvate, znate, i gledaju, ma da li je moguće, ali crveni se. Pa da probao, ma jo, bolje donesemo kumu, ne probao. I kum probao. A ovo je bungurt, to sam teo da kažem. Čuveno vino, lepota, šampanjac, milion, najbolje. Aleluja. Znači Isus je mogao, ali Isus kaže, nećeš ti to da iskoristiš. Ne živi čovjek o samom hlebu, nego o svakoj reči koja je izašla iz usta Božih. Znači, on je pobedio đavola. I svrha